pozdrav svima ljudi, ja sam Lukas sa kanala Mr. Bragor i u ovom klipu ćemo snimati Minecraft ljudi. Započinjemo novi serijal Minecraft preživljavanje i nećemo nikakve cheatove raditi, znači obično, baš obično preživljavanje. Evo sad ćemo ukucati world. Evo ovako, pošto ne mogu sad da smišljam ime, nećemo cheatove, bonus često ćemo. I gdje bi voleo da se spavnamo, evo može džungla, opa, evo, džungla, ok, idemo create. I evo sad će se napraviti polako. Ok, inače snimam preko Camtasia Studio 8 i nadam se da će biti barem lako, da će biti dobar kvalitet. Ok, spavnovali smo se, super mjesto. Samo sad da nađemo onaj chest. Gdje je? Ok, nema nam chest. Ne znam gdje je. Ok, nema ga nigdje. Evo ga. Evo ga, ok, Stone Axe. Apple, super, to je odlično. Ljudi, tek preključe sam uzeo mikrofon. Inače sutra izlazi Clash Royale video. Znači snimat ćemo neko otvaranje chestova i eto. Izaći će klip oko 3 sata. Ok, dobijemo samo ovce za krevet. Još jedan nam treba i to je to. Da. Sad ćemo uzeti samo za hranu. Što nam treba hrane mnogo. Ok. Idemo sad da tražimo neko mjesto. Ok, ovdje nema ništa. Ok, evo neke evo iron. Pa ne znam da li istražujem. Opa. Ok ljudi. Tamo je skeleton, a ja baš... Ajde, nećemo, idemo. Ok, gađa nas, ali nije pogodio. I ovo je na normal, ali ja hoću na easy. Pošto je na normal mnogo teško ljudi. Stalno mora da se jede, svašta. Ok, ajdemo, znači. Ćemo eto. I polako ćemo ljudi hodati. Ok. Dobro, tu je negdje. Sad ćemo da vidimo da li je ovo mjesto dobro za kuću. I pa nije loše. Ja mislim da ćemo kuću napraviti ovdje. Znači u vodi ćemo napraviti kuću. Znači to je baš dobra ideja. I idemo, sada ćemo malo birča vuda. Treba će nam i ova. Ok. Znači danas ćemo samo napraviti kuću. Da se smestimo negdje. A ostalo nećemo ništa. Znači poslije ćemo sve ostalo.
Ovdje je super ljudi mjesto, možemo da pravimo tajne baze, sve možemo. Ok. Dobro. Evo i ovo. Sad ćemo da raskrčimo bukvalno ovaj deo. Da nema ništa. Ok. Idemo, znači, sve ćemo da isečemo. Dobro. Dobro, dobili smo ovaj sapling. Mada ne treba nam, pošto imamo ovdje tog drveta koliko hoćemo. Ali ćemo napraviti farmu i za to. Pošto baš će nam trebati drveta, a prvo ćemo samo seći ovako. Poslije će nam to nestati, pa ćemo onda morati da to napravimo. Ok. Dobro. Nasekli smo 56 komada, sad ćemo malo birch, kako zove, birch. Malo ovih, možda će nam to trebati za one stubove. Ok, evo ga. Baš, nema baš na sve strane ovih drveća, kao što ima ovih oak wooda, ali nema veze. Evo ga apple, super, 2 apple, ok. Uzet ćemo ljudi ovo sve. I evo opet birch, svetlo drvo kako se već zove. Dobro, koliko je ostalo? Još 4 durability-a. Sad će da pukne, da. Ajde da odsečemo ovo rukama. I ovo. Dobro, i sad ćemo da napravimo crafting table. Dobro. Stavit ćemo tu. I napravit ćemo ovaj sve. Sad ćemo za početak od drveta, pa ćemo posle od kamena. Moglo bi ovako. Eto. To. Stavit ćemo za stikove. Evo i mač. Mač će nam trebati za svaki slučaj. Evo ga. Dobro. Da pokupimo mi ove saplinge. I evo i ovog apple-a. Dobro. Možemo i ovo da odsečemo. Ok. Dobro. Evo još malo. Pa imamo isto. Ja mislim da će ovo biti dovoljno. Sad ćemo da napravimo jedan putić. Prvo ćemo da... koliko saplinga. Stvarno odlično. I uzet ćemo odavde ljudi ovo. Dobro, malo ćemo proširiti ovo.
Ok ljudi, pada noć pa trebali bi da napravimo krevet. To ćemo baš brzo da uradimo. Pošto neću da se bijam sa zombijima, ok. Evo ovako. Krevet, tup. I evo spavamo. Evo novi dan. Ljudi, pošto nemam hrane, sad moramo da sakupimo malo kamena. Izvinite. Sakupimo malo kamena pošto nam treba za furnace. Evo i irona. Dobro, to ćemo zapamtiti. I napravit ćemo ove stvari od irona. Od kamena u stvari. Još malo ćemo. Skupimo. I eto ga. To je to. Dobro, furnace. Mač jedan. Dobro. Ćemo postaviti tu. Sada treba nam charcoal. Tako da ćemo to ovako uraditi. Ok. Malo ćemo sakupiti još ovoga. Ok ljudi. Pokupili smo ovo. Dobro. Malo smo ovo produbili ovako. Ali dobro, nema veze. Evo ga charcoal. Možemo sad da stavimo ovaj rev bell. I vreme je da... Ok, napravit ćemo još jednu pećnicu. Da uštedimo na vremenu. Dobro. Biće kuće 10x10. Sad ja ne znam koliko je. To je znači 100 blokova. Evo ga steak. Dobro, evo. Jeli smo, znači, odlično sada. Stavit ćemo posle ovaj pork chop. Ok. Sad možemo malo brže da trčimo. Sakupit ćemo još cobblestone-a od ovdje. Ok. Ne znam koliko imamo, ali 10, ok. 10. Ok ljudi, ovo je malo dosadno. Ako vam je dosadno, slobodno premotajte. Pošto eto, i meni je ovo dosadno, verujte mi, ali ovo je početak. Tako da, šta ćemo? Ajde stavit ćemo, ne znam šta da stavimo, ajde wooden sword. Ne bi baš drvo da trošim, ali šta ću, izgleda da ću morati. Da, morat ću da potrošim drvo, evo 4. Ajde, nije loše. Ok. Dobro. Sada ljudi, ne znam
Malo ćemo ajde da čistimo ovo. Treba nam za put do tamo, do te kuće. Ok, pukla nam je lopata i sad ćemo napravimo kamenu. Ok. Evo i ljudi, ovdje ćemo završiti epizodu, znači pošto nema šanse danas u ovoj epizodi da završimo kuću, zato ćemo u sljedećoj epizodi to uraditi. I ovo je kao bio, pa kako da vam kažem, uvodna epizoda za ono što ćemo raditi sve. I eto, ostavite like, subscribe i share i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav.